Dobroveče narode, večeras slijedi ispovijest jednog naroda. Čuti, slijedi. Alo, snimamo. Jednog naroda, party sa ekipu, to niko nije vidio i to ćete sad doživiti. Kako se zove film? Film Gola istina. Od Kristijana Mađe, zvanog... Kikule. Ti, vi ste ko, predstavite se. Ja sam Mr. Kikule. Godište vaše? 87. I... 76. Da, krivu ste majicu obuku večeras. Jednka to mi... E, a samo, čim se ovako bavite u životu, šta su vam zanimanja? Već sam drogu i tako. Vučeš kokain? I to isto. Uništavam se. A de ovo, ovo ne da ukradini to, šta se tu dogodilo? Evo, Gola istina, sad pričamo istinu. Šta se tu večer dogodilo? Kako si ti uspio završiti sa nedom ukradine u lobinom naselju? A jepika, ona je slučajno imala koncert. Da, u lobinom naselju. I, da, i? I ja sam je pozvao u svoj stan. Da. Imali smo privatno večer. Da, i šta je ti vikala? Oje. Ja sam je kiki, kak je rekla? Ja sam je uzjepo. Kak je rekla, ja sam je kikule? Jašime. Kak je vikala? Kikule, jašime. Aha. Jebiga, ja nisam mogao toku. Sad ćemo mi tebe, kikule. Da. Ajde još nešto za odjavu, rec nešto originalno, iz duše. Slušajte nas i dalje i gledajte nas, ono, mi smo... Prva ekipa. Da, ja zajebanci, jel? Da. Kak završi ovi što se zajebavaju? Ima taj mjepen kiri. Eto, odjava. Odjava.